вечер стыл, дракушка магустил. Живот ваш, не знаю, что достало. Osmeh i zlatan zub. Znam da nije ti lako, al danas nemoj biti gru. Ko da sam i ja letao s njim krilima teškim olovom i video sve sakriven iza zlatnih oblaka. Ako umrem, znajem sen Tomaš, ali stignem do tvoje kuće, tiho zazvečkam šibicom.
I'm